Kako si zgodan, kako si cool. Uskoro ćeš biti moj. Ukrašću te ja od ove Milane. Bićemo najlepši par na kampusu. Da, tako je. Ovde je Mandy. Čoveče, zašto samo stoji? Zašto priča sama sa sobom? Nadam se da je poludila i da će je uskoro odvesti u ludnicu i da se neće više derati svima po kampusu. U redu, kako god. Pretvorimo se samo da je ne vidimo i protrčimo pored nje. O, devojke, zašto se krijete tu? Šš, tiho, zašto se dereš? Ne krijemo se, samo pričamo. A, ja sam mislio da se krijete. E, devojke, ste li vidjeli negde teniserke? Ne, nismo. I mi ne želimo da vidimo vaše teniserke. O, čuli ste, momci, ceo kampus zna da su to naše teniserke. Baš je to vredno hvaljenja. Bežite odavde, muka mi je. Mi smo jaki momci, zato sve devojke na kampusu padaju za nama. E, druškani, hajde da ne trošimo vreme nego da tražimo teniserke. Mi nismo druškani, rekao sam ti milion puta, ne zove nas tako. Čoveče, kako se ovi momci na kampusu prave važni. Da, hajde idemo, požuri. Devojke, čekajte. Čoveče, primetila nas. Zdravo, Mandy. Nismo videle da si tu. Da, žurimo se na čas. O, ja isto idem na čas. Hajde da idemo zajedno, drugarice. Drugarice? Da, i sada kada smo drugarice, ja želim da uvek idemo zajedno. Vi ste moje drugarice. Okej, Mandy, idemo na čas. Jel shvataš da ako Amina sazna da se družimo sa Mandy, neće joj se svideti? Milana, znaš da ovo neće trajati. Moramo da smislimo kako da je se otarasimo, pre nego što Amina sazna. Jeste li videle facu nove devojke kada sam je pribila u zid? Da, Bonja, baš okrutno. Umalo je zaplakala. I to je samo početak. Zažalit će što je došla na kampus. Ja mislim da je naučimo lekciji. Uopšte ne volim pridošlice. Pokažimo joj da teniserke vladaju kampusom. Ne može ona nama da se suprotstavi. O, devojke, daj mi to. Devojke, ne želim da vas povredim, samo želim da se družim s vama. Ma vidite šta je ona napisala. Preturala je po mom ormaru bez pitanja. Rešila je da nas pusti, a sada se pravi kao nevino jagnje. O, o, evo je ona. Devojčica se saplela i pala. Bolje pazi kuda ideš da ne bi padala. Možda ti možemo kupiti naočare. Devojke, zašto ovo radimo novoj devojci? Ja ću ti pomoći, daj mi ruku. Zapravo ne, predomislila sam se. Okej, devojke, idemo. Dale smo joj lekciju. Čoveče, to je bilo jezivo. Da, ne bih voljela da budem u njenim cipelama. Baš mi je žao nje. Ne možete to uraditi, i ona je živo biće. Mora da je trenutno mnogo, mnogo boli. Ja sam mogao da je zaštitim, ali se ne borim s devojkama. Verovatno već žali što je došla na kampus. Mija, moramo se držati zajedno, uvek. Ako nas ove teniserke napadnu, uzvratit ćemo im. U
Tako je, Ponka, u pravu si. Zajedno smo jače. Idemo u kafeteriju da nešto pojedemo. O, da vidimo naše drugare. Šta je bilo? Hej, druške, niste videli možda teniserke? Ne, nismo. Polako, nemoj da mašeš time unokolo. Ja sam video teniserke, otišle su u tom pravcu. Šta bre? Hvala vam za informaciju. U redu, društvo, idemo u kafeteriju. Ako još jednom budeš i pogledao moju Keti, odgrešću ti nos. Ako mi ne veruješ, samo probaj. Max? A Max, zašto uvek dovodiš novu decu na kampus? Čak, zato što sam ja učitelj i ja odlučujem ko će doći na kampus, a ko ne. Da, ali ja sam taj koji treba da se brine o njihovom ponašanju. Teško je. Ali to ti je posao, ti si stražar celog kampusa. Da, samo što na kampusu tinejdžera sve ima više, a moje plate je sve manje. Zdravo, Čak. Zdravo, Keti. Zdravo, Keti. Nemoj da govoriš zdravo, ti pohlepna žirafo. Keti, ja nisam pohlepan. Inače, već sam uštedio za pola tvog poklona. Šta? Ti stvarno štediš za moj prsten? Da, i uskoro ti ga kupujem. Pa onda zdravo, moj Maxi. Mogu te čak poljubiti u obraz kao što voliš. Da, hoću. Čak, okreni se. U redu, ćao. Idem ja na moj trening. Ćao, Keti. Tako ćeš mi nedostajati. A Max, jesi li ti papuča? Šta? Nisam ja papuča, ja samo baš volim Keti. I uradio bih sve zašto ti uopšte objašnjavam ovo? Max je papuča. Otpustit ću ga. Jin, šta nije u redu? Zašto plačeš? Jel te neko povredio? Ja nisam ništa loše uradila. Zle teniserke su me gurnule i ja sam pala. Veoma osramoćena. Te kokoške! Niko na kampusu me ne voli. Hoću ići kući. Ne moraš ići kući, bez brige. Mislim da te više neće dirati. I si veoma draga i jako te volim. I ti si veoma draga, Angie. Volim i tebe i želim ti biti prijatelj. Društvo, ostavite puno lajkova kako Yin ne bi otišla kući. I ostanite sa nama na kampusu. Moramo se pobrinuti za te teniserke. Laura, primećuš li nešto novo? Imaš novi manikir? Ne manikir, Laura. Pogledaj malo bolje. Uradila si trepavice? Čoveče, Laura, kako si nezainteresovana. Uradila sam usta. Pogledaj. Wow, Angie, uvek sam htjela to da uradim. Uvek prva uradiš stvari. Da, zato što sam ja uvek u trendu, a ti nisi. Pa šta misliš, kako mi pristaje? Jao, Angie, tako ti zavidim, prelepa su ti usta. Otvorite vrata, molim vas. Čoveče, opet sam zaboravila. Laura, dodaj mi tvoj parfem. Opet? Izvoli. Angie, reci mi, da li boli kada napumpaš usta? Ne, zapravo uopšte ne. Izvoli. Ja neću raditi usta. Uvek sam za prirodnu lepotu. Stvarno moram unutra. Sačekaj, zauzeto je. U redu, Laura, znam da jako želiš da povećaš usta. Pa izvoli. O moj Bože, tu je Magic Lips povećavač usta. Svuda sam ga tražila. Odmah otvorite vrata, moram da piškim. Zauzeto, rekle smo ti. Šta ti nije jasno? To je to, idem da se žalim administratoru. Znam i da ga koristim. Laura, prestani, pretvaraš se u patku. Moja usta. Baš su napumpana. Nemam sreće, opet sam pocepala hula hopke, a juče sam ih kupila. Upravo zato ih i ne nosim, zato što se uvek zakače i pocepaju.
Šta ima, lepotice? Hoćete da izađemo napolje večeras, da idemo na sladoled? Da izađemo na sladoled? Babul, jesi li udario glavu negde? Ne idemo nikuda. E pa trebalo bi. Uskoro ću biti veoma bogat. I imaću svoj sobstveni biznis. Biznis? Ti? Da, ja ću prodavati žvake. Ovo je za tebe inače, probaj. Kad ja postanem milioner, svi ćete hteti da se družite sa mnom. Babul, jesi li glup? Ja imam dečka i to je Kamil, ako si zaboravio. Ako on sazna da nam se nabacuješ, dobit ćeš ti svoje od njega. Babul, kuda ideš? Tražim te po celom kampusu. Ma, devojke mi prilaze, onda moram da im objasnim da nisu moj tip. O, Babul, okej. Babul, šta nije u redu s tobom? Zašto lažeš? Baš smo se vezale za tebe, luzeru. Hajdemo, Stef. Milana, inače tvoje čarabe su pocepane. Babul, hajmo, prestani da diraš te devojke. Evo, Mandy, pogledaj. Zaključala su se u WC-u, a ja stvarno moram da piškim. Dosta kukanja, skloni se s puta. Otvorite odmah, ovde administrator Mandy. To je Mandy, moramo da otvorimo. Ja ću se sakriti. Čoveče, Mandy, upiškit ću se u gaće. Okej, brojim do tri. Ako ne otvorite vrata, odmah razvalit ću ih i morat ćete da kupite nova. Jedan, dva, tri. Gde je druga? Angie, izađi. Izvinjavam se, dok vi rešavate ovo, ja idem da piškim. Okej. Zašto ste dođavale ovde zaključane? Želite nevolje? Zašto prekrivaš svoje usne rukama? Nešto kriješ, ha? Mandy, ne krijemo ništa. Onda skloni ruke. Jesi li skroz krenula s uma? Došla si na kampus sa napumpanim ustima. Mandy, nisam došla ovakva. Napumpala sam ih ovde, ovime. Ja sam ih uradila juče. Sviđaju ti se? Wow, devojke su napumpale svoje usne. Pitam se da li boli. Iu, jesi li se pogledala u ogledalo? Sve što ti je ostalo je da ideš kampusom i govoriš kva kva. Kva kva? Kva kva? Reći ću ovo učitelju Maksu i on će vas izbaciti sa kampusa. Pa reci, ne zanima nas. Tuži, babo. Patke. Vidi, znači staviš nogu ovako i onda se odgurneš, lako je. Ben, spusti me, ne mogu da vozim Penny, plašim se. Mogu pasti tako. Šta si ti, devojčica? Ja se plašim. Da, možda je bila greška što smo te pozvali u naš tim. Slušaj, Dance, pokaži ovom luzeru kako se vozi. Gledaj i uči. Hajde da igramo bejsbol, ja ću vas da naučim kako da držite palicu. Bolje nego vožnja Pennya. Hej, bezbolisto, nema ničeg boljeg od vožnje Pennya. Ništa, druže, ja vozim. Da, samo se pazi, nemoj kao ja prošli put. Šta se desilo prošlog puta? Da, Baksuz, udario sam u čaka. O, dođavola! Dens je udario u njega. Jesi li slep? Gledaj kuda ideš! Hulk, daj taj Penny. Polomit ću tvoj Penny da ga više nikad ne voziš na kampusu. Hej, to je zapravo moj Penny, nemoj da si ga polomio. Onda nemoj da daješ Penny nekome ko ne ume da ga vozi. Zapravo ja umem da ga vozim. Ti bi trebalo da otvoriš oči i gledaš kuda ideš. Eto, ja zato i ne vozim, da ne bi udario ni u koga. Evo ti tvoj Penny. Ako mu udariš još jednom, polomit ću i njega i tebe. Slušaj, Dance, zar stvarno ne možeš da gledaš kuda ideš? Hulk je mogao da polomi moj Penny. Ma hajde, Benz, ti si udario čaka prošli put, ne pravi se važan. Pa, momci, hoćete da igramo bejsbol? Šta? Igraj ga sam! Budalo. Gonna be the end of me. I bet you taste like chocolate. Can I have it for free?
explosion and that smile's gonna be the end of me. Vidiš li kako teniserke zure u nas? Da, verovatno su jako ljubomorne. Kokoške! Bonja, jesi li videla to? Napumpale su usta. Da, primetila sam. Baš sam se pitala zašto su poružnele. Da, ja sam videla. To su velike usne. Velike usne već dugo nisu u trendu. Grozno. Inače, Bonja, i ti imaš velika usta, jesi li ih napumpala? Ja? Naravno da ne. Prirodno su puna i lepa. Ja imam prirodnu lepotu. Bonja, tako imaš sreće. Znam da jesam. Dobro, dosta priče. Kasnimo na trening i ne zaboravite rekete. Dođe, vola, možda ja moram da napumpam usne. Jesi poludela? Bonja bi nas izbacila iz tima. Hajde, polazi. To nije pravilno. Ni ovo nije pravilno. A šta je ovo? Fuj, Bubble, jel si burgere preko ove sveske? Uf, nepravilno. Ovo je užasno, tinejdžeri su totalno prestali da uče. Zdravo, moj tigriću. Zdravo, zdravo, Keti. Nepravilno. Max, zašto si me nazvao pravim imenom, a ne tigrice? Max, jesi li ljut na mene? I ovo je netačno. Max, šta nije u redu? Keti, nije do tebe. Stvarno sam ljut na tinejdžere. Totalno su prestali da uče. Oni su sramota za ceo kampus. Oh, vidim. Mislila sam da si ljut na mene. Max, da ti kažem nešto. Razmišljala sam i odlučila sam da želim da napumpam usta. Da, to je okej, okej. Nepravilno. Tigriću, jel ti je stvarno okej da ja uradim svoja usta? Nepravilno. Šta? Keti, zašto? Već imaš lepa usta, zašto bi želela da izgledaš kao patka? Pa, Max, sve devojke idu okolo sa napumpanim usnama. Želim i ja tako. Obećavam ti, napumpaću ih samo malo. Evo je tabela, samo malo. Keti, nema ni malo. Ja sam protiv toga. Ako imaš velika usta, nećemo se moći ljubiti. O da, razumem. Ti samo misliš na sebe i uopšte ti nije stalo do mene. Sve o čemu misliš je ljubljenje. Učitelju Max, imamo katastrofu na kampusu. Mandy, ovo nije pravo vreme. Mandy, ako želiš da kažeš da se tinejdžeri opet tuku, stvarno me to ne zanima. Reši to sama. Nepravilno. Gore je od toga, učitelju Max. Devojke na kampusu su preterale. Sve su počele da povećavaju svoje usne ovime. To je Magic Lip, stražila sam ga svuda. Mandy, ne mogu da zaustavim tinejdžere od povećavanja usta, ali mogu da pozovem njihove roditelje da ih obavestim. Sada molim te, nemoj da me ometaš u toku rada. I ovo je nepravilno. Mandy, pitala sam se da li mogu da pozajmim ovo. Vratit ću ti ga kasnije. Ne! To je to, Max. Ja sam odrasla osoba i ja odlučujem da li ću povećati usne ili ne. Ne, Keti, ja sam protiv. O, ovo je tačno. O, to je ponka. Bubble, sačuvaj mi jedan. Šta je bilo? Sačuvaj meni jedan. Daj mi to, Bubble. Zašto bi popio sve, a da mi ne ostaviš ništa? Izvini, bro, nisam računao na tebe. Ti si prava škrtica, ne mogu da verujem da si takav prijatelj. Okej, nemoj da brineš, podelit ćemo sledeći put. Dilane, da li si znao da je Coca-Cola štetna po zdravlje? Da, veoma je štetna. Zato mi zahvali zato što se brinem o tvom zdravlju. Nije toliko štetna. Ja pijem velike količine i ništa mi se ne dešava. Naučnici kažu da je loša po zdravlje i ja sam odlučila da je neću piti više. Da, a ja kažem da nije štetna. Društvo, upravo sam vidjela ovo. Mija, samo nemoj da nam pričaš neke gluposti. Čekaj, Bubble, ne smetaj. Reci, Mija. Videla sam Angie i Lauru. Wow, kakve vesti. Ja sam ih video danas. Pa šta? Ne pravi se pametan, Dilane. One su napumpale svoje usne. Wow, to je cool. Da, ja sam šokirana. Njihove usne su sada sigurno mekane, kao kolačići. Bubble, jesi li znao da se devojke sa napumpanim usnama dobro ljube? A otkud ti znaš? Pa probao sam. Napumpane usta su cool. Uštedeću pa ću ja to uraditi.
Ponka, jel ja imam velika usta? Ne, trebalo bi ti da napumpaš. Misliš? O, Ponka, ti napumpaj usta, ja ću se ljubiti s tobom. Dilan kaže da je tada baš dobro za ljubljenje. Dilane! U redu, u redu, samo se šalim. Znao sam da si šaljiv, Gia. U redu, idemo na čas. Čak! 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 Hej, Mandy! Jel to spavaš? Ne, čitam knjigu. Opet spavaš na poslu, jel? Mandy, izvini, sinoć sam ostao cele noći i gledao kampus epizode. Okej, opraštam ti. Drži ovo i ako te neko pita, nemoj da daješ nikome. O, šta je ovo, Mandy? To tinejdžeri koriste da napumpaju svoja usta. Samo nemoj ti da pokušavaš, izgledat ćeš kao patka. O, okej, Mandy. Čak? Hvala vam, devojke, umalo da se ugušim. Čak, zašto koristiš ovo za povećanje usana? Zar i ti hoćeš biti u trendu? Devojke, nemojte reći nikom, samo sam hteo da vidim kako radi. Inače, kakva su mi usta? Da, super su! Čestitam, Čak, sada izgledaš kao patka. Društvo, lajkujte i subscribeujte se na kanal. Kliknite zvonce i očekujte nove epizode. Ćao svima!